Anđela, crveno-beli su slavili 1-0, međutim, da, nakon utakmice su se pojavile informacije koje su pomalo uznemirile Zvezdine pristalice. Jeste, Vladimire, večiti derbi kao takav prosto privlači veliku pažnju medija, kako naših, tako i inostranih. I očigledno da je onaj trijumf Dejana Stankovića protiv Partizana izazvao ogromnu pažnju i tamo su ga negde mediji preselili i najavili mogućnost da bi on mogao da nastavi karijeru u italijanskom šampionatu. Međutim, ljubitelji kluba iz Ljutice Bogdana mogu slobodno da odahnu, jer generalni direktor Crvene zvezde Zan Terzić u danu za nama izdao saopštenje na osnovu kojeg je apsolutno jasno da se Dejan Stanković bar za sada ne vraća na Apeninsko poluostrvo. U medijima smo videli da postoji interesovanje iz Italije za našeg trenera, ali mogu da kažem da nas niko nije kontaktirao, a evo sada im poručujem da to i ne pokušavaju. Prezadovoljni smo kako Deki radi i ne postoji promil šanse i da sednemo da razgovaramo o njegovom odlasku. Deki Stanković ima ugovor sa Crvenom zvezdom do 30. juna 2022. i ne razmišljamo o njegovom odlasku iz kluba pre tog roka, a uradit ćemo sve da ga novim dugoročnim ugovorom zadržimo i nakon toga. Nadamo se da će još dugo predvoditi našu zvezdu i osvojiti još mnogo trofeja, a nema sumnje da će Deki jednoga dana predvoditi najveće evropske klubove.